Vidjet ćemo nakon 2 sata kada se osuši, ali razlika je itekako primetna. Dobar dan, konačno su radovi pri kraju, kao što možete vidjeti. Međutim, posle radova uvijek ostane parket takav kakav jeste. Sad ja sam pronašla jedno rješenje, a to je ovaj Beeswax pčelinji vosak za, pa ne samo za parket, nego generalno za drvene površine, recimo i za neki orman ako imate police, stolčiće, znači sve što vam je od drveta, znači baš mora biti od drveta. Ovo se namaže, znači utrlja se dobro u tu drvenu površinu u tankom sloju i ostavi se 2 sata da se osuši i trebalo bi znači da se potpuno revitalizuje i da se oporavi ta vaša drvena površina. Na snimcima na njihovom sajtu izgleda zaista fantastično. Evo vidite kako to izgleda. Tako da ja ću sada pokušati da premažem ovaj moj parket, pa ćemo vidjeti kakvi će biti rezultati. Evo parket je ovakav, pa ćemo vidjeti da li ovo može da se oporavi. Htjela sam da vam pokažem još kako izgleda kada se otvori. Pa ćemo otvoriti. Evo ga. Znači to je baš ovako gusta smesa. Evo vidite. I znači ona se u tankom sloju ovako nanosi na tu drvenu površinu. A ja ću sad ovako naneti. I ona odstoji 2 sata. I trebalo bi da se nakon nje vidi rezultat. Vidite kako popunjava ove bele. Ovo što fali. Ako je dobro, ja ću kupiti 5-6 tih kutica. Neće mi biti žao ako bude ovako dobro. Bude ovako razlika dobra. Uglavnom, ja se bacam na posao i javit ću utiske. Evo. Znači ima 80 grama unutra. Što se tiče mirisa, nema neki miris. Ja sam sad baš pomirisala, nema neki miris. Ja sam pripremila krpicu i krenut ću sad prvo od ovog ćoška i vidjet ću da li ću uspjeti, znači da mi te 2 kutice odrade posao za parket, a ostatak ću iskoristiti za regal i za neke druge drvene površine koje još imam u stanu. Evo ga, ja sam umaljala ovako jednu štraftu i razlika je više nego očigledna. Vidjet ćemo nakon 2 sata kada se osuši, ali razlika je itekako primetna i zaista ovo sredstvo stvarno radi i deluje i sve preporuke. Eto, javit ću još nakon 2 sata da vidim da li. Znači, blago na krpicu nanesete par kapi i onda ovako dobro utrljate. I zaista, znači prvim nanosom se vidi, evo pogledajte kako prolazim krpicom, tako se vraća stari sjaj.